Ako imaš problem sa zanokticama, evo kako da ih rešiš za jako male pare i ne trebaju ti oni serumi koje ljudi preporučuju. Prva stvar koju ja uradim jeste da operem ruke toplom vodom kako bih omekšao malo nokte i tako olakšao sečenje. Ono što ljudi ne kapiraju kod zanoktica jeste da vam nije potrebna posebna krema ili serum za to, nego je samo potrebno hidrirati vaše ruke dovoljno dobro. Ako mene pitate, najbolja stvar za to je Aquaphor i ne, ovo nije plaćena reklama, ja ovaj proizvod zaista preporučujem za sve i kada. Mada je dobro koristiti bilo šta na bazi vazelina što će zaključati vlagu u vašim noktima i držati ih očuvanim. Ja sam Lazar Zoš, savjet o nezi kože, stisni plus.